otvoreno, vezano, čisti, bez šara. To baš ako hoćeš jednu noć kad ne budu tamo ovi Norvežani, ne budu uzurpirali poziciju, možemo otići. Nema šta, odemo šta. Odem ja poslije toga, nije to problem. Samo da nema Norvežana. Mislim Norvežana, ovih Milojka. Mora biti prvi mrak. A da, to ti to, pol šest. To, to, Miha, caru. Sve kad ga ti budeš potego, sad ću ga zavući. Se razmišljam, jesu mi suvo da kupi da mi reći kolaka. Nismo, Pančeku. Pa neće vam to, neće ono. Pa prodat ćemo, Erik. Pa stavit ćemo u kombi pa za drugi put. Za prodat će, kakve veze ima. To nije to da će da propadne. Ne rakiješkino. Evo ga, evo ga, evo ga, evo ga, ovaj je uzo kako treba da uzme, ovaj je uzo kako treba da uzme, ovaj je uzo kako treba da uzme, šta kažeš? Mislim da ne. Uzo, osjetio sam kako udario. Pa rekao sam ti ja, popi malo rakije i to je taj rad. Mislim da nije. Pa ni son. Pošto je son, nema tu govora samo. Da je ovakav smuć, brate, ja bi bio Guinness ovoj knjizi rekorda. Ajde ti nas pusti, da svaki slučaj, nešto mi je mutan, mi je jako. Jesi? Upali, Miha. Dobro. Samo ga drži u leru, ništa. Da sad je sve u redu. Lagano. Evo ga, friend ima. Soma. Što nas zekati stankec. Ta mamba. Ajmo malo ka njemu.
Later. Later. To su najljepša jutra, al tako, brate? To je istina. Ljepše, da. Slažem se. Tako, bravo. Later. Dobro, pa smo se pustili. Činio bi se manje, znaš. Later. Kako sam ti rekao, bitniji je onaj ko vozi, nego onaj ko drži štap, i to je istina. Daj malo iš iza. Dobro, ništa, dobro, otišao je. Dobro, ništa, ne diraj. Evo, ti si stavno jedno 4 puta na Ebru, šta kadaš, koliko ima? 55-60. A malo više, nismo sad malo cidrili. Daj ga malo rikverc, Miha. Šta? Malo rikverc. Idem. Dobro. Dobro. Ajde, znaš šta, svi misle da oni sami uskaču u čamac kad uđeš na Ebru. Gasimo. Stavi ulejer? Ulejer ga stavi, da. Nije, da. A dobro. Šuti. Čekaj, pusti ga još malo. Uzo je, sjebao mi je onu jegulju. Sad vidim da je šed točno na, vidiš? Znači, jegulja je taj bila zakon, znači. Jeve, pa jebi ga, silikon. Samo polako, probaj ako ne ide. Dobar, polako, drži ga sad tako.
slikat? Slikat ćemo naprijed, tu i dobro. Ubaci ga samo malo. Gdje ga držiš? Da, da, da. Gdje hoćeš da ga ubaci, tamo kod tebe? Tu kod mene ga ubaci, odmah ga slikamo i pustimo ga, idemo dalje. Jel možeš sam? Jel možeš sam? Sam ideš. Kasi ulicu, možeš odmah izvediti. Dobro se ulica pokazala. Bravo bih. On mi se na tebe baca. Pa nema veze. Nek sad, nek se baca na kog hoće. No, kralje. To neko dolazi.